Od januara do novembra ove godine ubijene su 22 žene u porodično-partnerskom odnosu. Nasilje je rasprostranjeno i postalo je sastavni deo, nažalost, ponašanja i ophođenja i neke pomerene komunikacije. Mi smo svedoci da se uvek kasno reaguje i da vrlo često nasilje prođe i nekažnjeno. Naše gošće ovoga jutra su Zoe Gudović iz Rekonstrukcije ženskog fonda i Nada Đuričković iz Romskog centra za žene i decu DAJE. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam na tome što ste sa mnom ovoga jutra. Vi ste u stalnom kontaktu sa ženama koje su žrtve nasilja, sa njihovom decom. Znate šta se dešava, svaka priča je različita. Da ne citiram sad Tolstoja, jel tako, da je svaka nesrećna porodica nesrećna na svoj način, da sve srećne liče jedna na drugu, nažalost. Nada, vi ste više u kontaktu sa takvim pričom i sa takvim ženama. Jesam. Ja sam više u kontaktu sa ženama koje su preživele neki oblik nasilja. I posebno sad u ovom periodu kada su bile poplave, bile smo skroz u kontaktu sa njima u izmeštenim smeštajima gde su se... A da li su poplave donele da utihne to nasilje u takvim porodicama ili je bilo jednako, s obzirom da su bile izmeštene iz svojih kuća, da su se nalazile u nekim prihvatnim centrima? Potpuno je bilo jednako. Uopšte ti događaji nisu, čak u nekim slučajima su možda malo i pogoršali stanje. Zato što su se ljudi osjećali nestabilnijim, nesigurnijim. Ugroženi, da. Pretila opasnost da izgube sve. Zoe, vi organizujete danas nešto što je vrlo zanimljivo. Sestre to rade najbolje, to je naziv organizacije. O čemu se tačno radi, ko sve učestvuje? Znam da su i neke moje koleginice vrlo aktivne i da su pružile podršku. Svaka čast. Pa, danas je 25. novembar Međunarodni dan borbe protiv nasilja na ženama. Da, to smo rekli na početku emisije. Između ostalog i Međunarodni dan bezbednosti novinara. Ne znam da li ste znali. Pa nije to slučajno što se podudaralo. Čestitam taj dan i ja se nadam da su novinarke bezbedne. Da, bit će jedna predstava u Bitefu o Dadi Vujesinović koja je nažalost pokazala da nisu novinarke bile bezbedne 90-ih, tako je. Ono što mi radimo kao Rekonstrukcija ženski fond, pored toga što smo godinama već uključeni u kampanju 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama, mi smo se nekako povezale i nekako uvek imamo tu solidarnu akciju za goruće stvari koje se dešavaju. U ovom trenutku večeras u 20 časova u Ljutiću Sestre to rade najbolje, treći put se dešava. I tu imamo negde akciju da konkretnoj ženi pomognemo jer je ona ostala bez krova nad glavom, o njoj može Nada više da kaže, zato što je Nada sa njom u kontaktu, ali podršku koju smo dobile jeste ta da će večeras predstaviti rad Aleksandra Nestorov iz Mreže žena protiv nasilja, Svetlana Timotić iz Kruga, žene sa invaliditetom. Nada će predstaviti rad romskih organizacija i konkretno organizacija DAJE gde radi i tu vrstu solidarne podrške i podrške ženama koje su preživele nasilje. Imamo prateći program gde su Act Women koje su godinama izvodile performanse na ulici, večeras će imati instalaciju Čekam, uz podršku Ane Ćurčin, naše mlade kantautorke, koja će posle nastaviti i upriličiti nam neki mini koncert, ali moje zadovoljstvo jeste da su Željka Mrđan i Smiljana Popov nekako prepoznale i uključile su ovu akciju. One će večeras, na primjer... To su moje kolegnice sa studija B, novinarke, reporterke, odlične. One će biti za DJ pult. One su za DJ pultom i onda mi je Smiljana rekla, pa nemoj, kao, čekaj da... Ja sam rekla, ali to je u stvari kad se vi izmestite iz neke vaše profesije i onda na neki drugi način pokažete tu vrstu solidarnosti i podrške. A one su nekako super i sve ove godine ja moram da kažem da sa njima imamo baš sjajnu saradnju jer one nekako prepoznaju određene probleme. Nama je to bitno da mediji nekako daju važnost, ali na pravi način onome čime se civilni sektor bavi. Ove godine, dakle, kada Sestre to rade najbolje, u fokusu je jedna posebna priča, a ta priča u stvari je samo deo onoga što se inače dešava ženama u Srbiji. U pitanju je jedna od žena koja trpi nasilje iz Mladenovca. Nada, vi ne možete više reći o konkretnom slučaju, naravno bez pominjenja imena i svega onoga što je vezano za sam identitet te osobe. Da, pa u toku rada smo obilazili Mladenovac kao mesto gde je poplava napravila svoje što je napravila i onda smo pronašle ženu koja je u jednoj kućici koja je samo što nije pala. Posebno je krovna konstrukcija otišla skroz u jednu stranu. Ono što je
nju izdvojilo u odnosu na druge žene je da je ona tu bežeći od nasilja. Sklonila se u tu kuću. Da, sklonila se u tu kuću. Ona se godinama unazad sklonila u jednu baraku koja je baš je tad pobegla od nasilnika. Igrom slučaja je ta baraka izgorela i onda je ona se opet iz početka, drugi put u toj kući stvarala dom i sad je poplava ponovo se tu uništila. I da nesreća ne ide sama. Njena ćerka je jako bolesna, obolela je od karcinoma dojke i baš su onako njih dve u teškoj situaciji. To je izdvojilo iz cele ovaj... I pomoć večeras koja se daje, konkretno ide njoj, dakle pozivamo sve žene, za sve, možemo da kažemo sve, još jednom. Samo. Sve pozivamo, znači, ne samo žene. Otvoreno, tako je, da, što... ovo mi se otelo zato što se očekuje ženska solidarnost, moram priznati. A svi ljudi dobro volje. Da, svi ljudi dobro volje su dobrodošli. Kako ste rekli, Ljutić, da kažemo adresu. To je večeras Stevana Sremca broj 5, ono što je konkretno jeste da ljudi mogu da kupe piće, da pogledaju program, imamo da ono kutiju, sestre to rade najbolje, gde mogu da ostave novac. Prihod od svega toga je tako i sve to odlazi, ide u kao i prethodnih akcija. Konkretno za ovu ženu. Jeste, rekonstrukcija, ženski fond je odlučila da određena sredstva usmeri ka fiksiranju tog krova, jer ide, sad je zima i hoćemo da pomognemo, a sav ostao novac ćemo iskoristiti za sve što je potrebno, da li za lečenje, da li za konkretno koju treba. Prošlom akcijom smo jednoj ženi, jednoj porodici kupili šporet. Mislim da su to male stvari, mi svi mislimo, jao pa treba mnogo para. Nije, treba da, malo treba da nekome... Treba više puta po malo. Više da puta po malo, ali da ono što ja isto možda da kažem, to je uveče večeras u 8, a ono što je bitno danas, u 2 sata na Trgu Republike imaćemo veliku akciju uličnu, baš za podizanje svesti i negde sa porukom da ja dajem podršku i da sam uvek tu za ženu koja je pretrpela nasilje. Ja vam se mnogo zahvaljam obema što ste bile moje gošće ovoga jutra. Pratit ćemo ono što rade vaše organizacije i daje i fond rekonstrukcija ženski fond. Dakle, bit ćemo stalno u vezi i zovite nas kad god treba neka medijska podrška jer između ostalog tako se diže opšta svest čitavog društva.